mene kriješ, da ti je Bošković pomogao oko posla, a sada ga pusti, da Boška uopće trpa sranja. Priča neku priču koja je toliko daleko od našeg opšteg sadašnjeg života da je to prosto fascinantno i odvodi nas u neku prošlost o kojoj otkrivamo nepristupačan deo naše istorije i istorije celog podneblja, jedan izlet u jedan žanr koji je stran našem gledaocu i stran našoj produkciji. Jeste nešto što verujem da je vredno pažnje i jeste nešto što je sigurno fascinantno za gledaoca koji će eto biti u prilici to da gleda. Ako postoji nešto što može da zaokupi vašu pažnju, ako postoji nešto što nikad niste gledali na televiziji, ako postoji nešto što ima neka vrlo značajna glumačka imena u nekoj novoj i drugačijoj, možda malo iskrivljenoj perspektivi, to jeste serija Beležnice profesora Miškovića. Skoro moram da odem na drugu stranu. Arsenije, gde si ti bio?